Gospodine Živkoviću, sad ulazimo u jedan period, finiš, u kojem će sve biti važno. Dakle, u kojem, s obzirom na to da smo krenuli dobro i da smo tu negde blizu prve pozicije, sada je sve bitno i utakmice na gostovanju i ove ovde. Dakle, ono što mi želimo to je da budemo jesenji prvaci, tera nas da u svaku utakmicu do kraja, mada je bilo i do sada tako, ulazimo bez prava, uslovno bez prava na grešku, odnosno da idemo da dobijemo. Da, upravo ste, apsolutno. I sve je bitno, bukvalno je svaki out bitan, svaki korner, svako... Na to sam baš i mislio. Tako je, oduzeta lopta, data lopta. Iz razloga što te sitne greške koštaju bodova koje na kraju u zbiru nas koštaju prvog mesta, a nama je cilj da i promovišemo mladi igrači da budemo prvi na kraju prvenstva. I s druge strane, ulazimo u taj ciklus ovaj zadnji od 4 utakmice gde možemo malte ne da prelomimo ne samo set nego i meč. Ako ove 4 završimo kako treba, ja se nadam sa punih 12 bodova, mislim da hvatamo jedan zamajac i teško će ko u drugom delu sezone da nas stigne, da nas obori sa prvog mesta. Veoma često sam ovde i ona vaša rečenica da je važno kako se trenira, da se tako igra. Moram da kažem da se trenira veoma savjesno, da momci veoma ozbiljno izvršavaju sve vaše naloge, tako da i to je na neki način osnova i neko naše pravo da verujemo. To je osnova svih osnova, znači mora... Ne postoji način da se odigra utakmica kako valja, a da se na treningu ne radi ništa. Teoretska šansa ne postoji. Možda se desi jednom na sreću neku da vas posluži jedna, dve utakmice, ali to je kakvog daha i to u toku prvenstva, znači sigurno plaćate cenu nerada. Ja sa druge strane verujem da mi imamo skroz kontra situaciju, da mi imamo stvarno dobar rad, da momci hoće da napreduju, što je vrlo bitno, i tako i rade treninge i to se nadam da prenosimo i na utakmicu u manjoj ili većoj meri. Ja se nadam da će do kraja prvenstva to sve biti izraženije, taj prenos sa treninga na utakmicu. Sad ja želim svesno da preteram malo, ali verujem da će ova utakmica u Zaječaru možda biti prelomna za sve ove skokove do kraja prvog dela. Isto sam mišljenja i ja i vidim da je kod igrača važi isto tako mišljenje, da su vrlo koncentrisani cele nedelje i da znaju, tačno znaju šta im znači utakmica u Zaječaru. Oni, mi bi po poziciji na tabeli rekli da smo mi ipak favoriti tu, međutim to je neki od starih derbija Pirot-Zaječar. U takvim derbijima nema favorita. Tako je, nema favorita, ali ja ipak svesno preuzimam ulogu favorita, da smo mi blagi favoriti u ovoj utakmici i da mislim da je s razlogom. Po prikazovnoj formi u ovoj sezoni, da s razlogom imam osnova da verujem tako i da idemo po sva 3 boda u Zaječar. To je zadovoljstvo, ali i obaveza. Obaveza, vrlo velika obaveza i to treba, normalno, ne može samo ovako u priči biti favorit, nego to pravi veliku obavezu da to se opravda i na terenu sa jednom velikom borbenošću, pametnom, kvalitetnom igrom i rezultatom na kraju kraja. A sad ovde sam video otprilike neku najavu između redova ko bi trebalo da igra, nedostaju tu neke igrače. Dosta imamo ove redelje, dvojice iz prve postave su malo roviti, Boža Mančić je bolestan na virus neki i Tanasković je osetio bol u zadnjoj loži, tako da su pošteđeni ovih par dana. Mislim da će obojica biti spremni za utakmicu, a što se kartona tiče, samo je Kuštrimović sa pravom biranja, parne kartone sa pravom biranja. Inače, dobre kadrovske situacije, idemo na gostovanje u punom sastavu. Nemam običaja, pitam za sastav tim, ostavljam vaše pravo do nedelje. Verujem da će tim koji bude izašao biti najbolja moguća kombinacija. Timok varira kad su u pitanju igre, ali Timok je Timok. Timok je Timok, svakako, zato sam i rekao da je to derbi. Iz više razloga, znamo da sad ne ponavljamo, dugo godina bivamo u istu bitku, u istoj ligi, tako da... Imate informacije o njima? Da, kako da ne, imam dosta diskova, pogledao sam onako ekipa. U odnosu na generalnu probu koju smo odigrali sa njima letos u Pirotu i vrlo ubedljivo i lako ih dobili, u odnosu na taj sastav Timok je dosta promenio, gotovo ceo sastav je promenio igrački. Tako da onako ulaze sa jednom dosta iskusnijom ekipom i kvalitetnijom ekipom. Sigurno da neće tek tako pustiti da se mi šetamo po terenu tamo, nego će pružiti vjerojatno vrlo jak otpor. Ipak ono vaše da sve zavisi od nas i ovog puta vaše. Apsolutno, uvek zavisi samo od nas.